Odlučio sam pomoći Bosni i Hercegovini. Jedino ja mogu je spasti od korupcije, propuhe i gladnih krokodila u vladi. Kako me je razvalilo oni 18 porcija ćevapa, ne znam hoću li moći poleti. Bože dragi da mi nije oduzelo let. Sad ću pokazati onim gladnim krokodilima u vladi ko je Superman. Nisam trebao pojesti 18 porcija ćevapa. Om sam se ja ustro. Sad ovo moje se neće značiti Superman ekseronja. Fuj, ovo se nekome izla septička. Otkad je Jay prešao u rokere? Kako je porastao, uopšte ne liči na sebe. Isti je Nabil Dani, Justin Bieber. Bjež mi s puta, sad ću ti ga ja zabibrti. Ja sam Bosko Spadalo što radim za gladne aligatori i krokodile u vladi za 450 maraka. Pa jadniče, šta ti radiš za njih? Strašiš ptice po njivama ko strašilo. Neću sebi dozvoliti da me strašilo zastraši, jer ja sam Superman! Sad ću ti ja uzet nevinost. Sad ću ti ja spržiti srce i jetru. Mi koji radimo za krokodile uopšte nemamo srce. Sad ću ti ja nogom vilcu razvaliti. Dobrodošao u Bosnu, Supermanu. Nije ti ovo Hollywood. Ovo je pakao u kojem ćeš da umreš. Super mama! Super tata! Koliko vam autobus mene pretiče po punoj liniji? Brate, šta imaš u torbi? Nemoj, brate, ja sam Superman. Dobrodošao u Bosnu! Če sam ja došao? Bosanska Baba Vanga! Bosanska Baba Vanga! Šta je, sine, da te nisu aligatori poslali po kiriju? Ja imam samo graha, u zagradi pasulj. Bosanska Baba Vanga, trebam tvoja pomoć. Zar nisi vidio moj cjenovnik? Salivanje strahe 800 maraka, salivanje ploče 1000 eura, liječenje jezikom 7 eura, gledanje u grah 1000 srpskih dinara i čarobna kocka 1000 kuna. Moja baba i u zraku ima bosanska granica. Dok sam letio sve su mi oduzeli. Ostao mi je samo $1. Ali ja sam došao da uništim gladne aligatore u Bosni. Gubo, daj vamo taj $1. Može, imam čarobnu kocku koju ne vadim izgađa 40 godina. Glupa poštenjačina! Dobrodošao u Bosnu! Evo opet one super kuje. A šta mi je ona stara kurvetna uvala? Nemoj više da se svađamo, došlo mi iz guzice u glavu. Snovat ću super stranku i pobijet na izborima. Kad krokodili mogu šišat narod ko ovce, možemo i mi. Kad svi mogu varat u ovoj državi, može i Superman.